Ćao svima, ja sam Nale i dobrodošli na moj kanal. Evo ovako, danas pričamo o muško-ženskim odnosima, to jest kako osvojiti nekoga i na koji način. Danas u svetu tehnologije, u svetu društvenih mreža i tako dalje, se izgubio taj način flertovanja. Danas ti ono fazon, bukvalno vidiš nekome sliku i ti sad kao, aha, ovo je moj idealni partner, na osnovu toga ti njega oceniš, startuješ ga netu, dopisuješ se s njime i onda se vidiš s njime. Ranije je to bilo sasvim drugačije, znači ljudi su se upoznavali na drugi način, jednostavno su imali više kontakt, prvo vide nekoga, vide kako se nekog kreće, ponaša. Danas niko nikome ne prilazi, što je jako tužno, znači izlaziš negdje u klub, niko nikome ne prilazi, ali bukvalno tamo sede muškarci, ovdje sede žene, ovdje spava Teo. Ali bukvalno niko nikome ne prilazi, znači ono, svi kuckaju nešto, svi ono kao se dopisuju, uopće ne postaje više to neko osvajanje, to neko flertovanje, to neko ono kao jednostavno koketiranje, to neko zavođenje, to ne postoji više. Danas je sve na izvolite, ono, bukvalno, iskucaš se nekim, startuješ ga na Instagramu ili na Facebooku, dopisuješ se s njime, vidiš se s njime i to je to. Dakle, to je jako tužno, znači u mnogim slučajima to završi ono, prvi, drugi dan, ono, već sa nekim odnosima i tako dalje, a ti tu osobu faktički ne poznaješ. Jako se izgubilo to što ranije bilo, ono, to je način jednostavno zavođenja, neko upoznavanje nekoga, da bi stekao neki utisak o nekom i ti ga moraš upoznati. Ti ne možeš nakon dva dana s nekim biti u vezi, to je vrlo teško. I ako ga upoznaš u vezi i shvatiš da to nije za tebe, onda je to još veća greška, realno. Evo sad ću vam ispričati nešto što mi skoro baš onako u sećanje vratilo, jednu scenu koja mi je onako bila jako simpatična. Dok sam živjela u Nemačkoj, to je bilo baš davno, možda sam tu imala nekih, možda ne znam, 23-24 godine, tako nešto, 23-24 godine, 23-24 godine otprilike. Dok sam bila u Nemačkoj, bili smo u nekom klubu i tu je bio neki, kako je to bilo, čovječe, se ni ne sećam, da sam njega u klubu upoznala, jest, u klubu nekom smo bili i u tom društvu bio neki dečko koji je bio iz drugog nekog grada i ja sam imala tamo tada neki svoj website, ne znam da li je to bilo MySpace, to je bilo baš davno, taj je neki faza bio, mislim, još i MySpace, gdje on mene isto imao među tim prijateljima i nekako sam ja njemu bila simpatična, ali mi smo se tu upoznali u tom klubu i tu smo se razišli, jednostavno nismo ni ostali u kontaktu. I što je on uradio, on je isprintao moju sliku, napisao ljubavno pismo, ali baš onako, nije ljubavno pismo kao skidam ti zvezde s neba, nego baš onako bilo neutralno, ali bilo onako, pa dobro je bilo malo onako, da kažem, ajde, ono, ti si nešto najlepše što sam vidio i tako dalje, te neke, taj, neki sastav. I on je isprintao moju sliku, pošto on iz drugog grada bio, i to pismo poneo i bukvalno došao u moj grad, koji je od njega udaljen možda nekih 80 km, i otišao u tamo srpski klub, pokazio moju sliku i tražio nekog ko mene poznaje. I naravno, tu se zatekao neki moj komšnik, kao je, znam ju, ona mi komšinica. I onda je on rekao, ona njemu dao moje to pismo što on hteo da mu daje, rekao kao molim te daj toj devojci, ne znam kako da dođem do nje. I on je, taj komšnik mene nazve, rekao evo ovdje u klubu neki dečko te traži. Jo, ko, kakav dečko, evo to kao, ne znam kome se radi. I onda ajde on tu uzeo pismo, on je otišao i ja kad sam vidjela, on je čak i neki cvet osušio na tom pismu, to je ručno onako pisano, je bilo jako lepo, to je jedino ljubavno pismo koje sam u životu dobila, ono tog tipa. Gdje sam se ja, ono, baš onako lep papir i sve to, baš se potrudio to lepo da ispiše. Ja sam se baš oduševila bila, dakle, baš mi onako bilo ono kao, znaš, neko se baš potrudio, ono, da jednostavno da dođe do tebe, zaista svi mu se dopao do te mene, da on toliko učinio da bi te upoznao, jednostavno. I onda sam shvatila koliko se tada neko trudio, a danas se niko ni za što ne trudi. Pa ima devojku pa se ne trudi, ono, ne znam, za godišnicu, moram klimat upalim, za godišnicu je izvedena fast food ili tako nešto. Ok, ako nema cash, onda je to, i to je super, ali ili tako neke stvari, zaboravi čak i godišnicu ili mesečnu ili mesečnicu ili tako nešto. Jednostavno, nema tu više taj, jednostavno se pogubilo to da ljudi jednostavno brinu o nekome, da imaju tu pažnju, da jednostavno cene nekoga koga imaju kraj sebe, to se bukvalno pogubilo. Ljudi ne cene više ništa, znači danas je ono sve ne izvolite, a što najgore, omladina to tako vidi danas, znači njima oni ni ne znaju kako je to ranije bilo. I mi još pamtimo, eto moja generacija, možda još pamti, možda još jedna dvije generacije iza,
Ali ovi mladi danas, oni ništa ne pamte. Znači, to nije bilo, ti ranije, kad vidiš nekoga, ti dok dođeš do njegovog broja, pa su bili fiksni telefoni, i danas ne znaju više šta je fiksni telefon, niti se seća MySpace-a, niti ono, ti gluposti. Dakle, dok ti dođeš do nekoga, to je trajalo, dakle, ono, recimo, kad ti dođeš kući pa telefoniraš s njim, pa jedva čekaš da dođeš kući da bi nekoga nazvao, jer nisi imao mobilni telefon, ono, ko klinace. Tako da, izgubilo se jednostavno to, znači nema više ono vremena provodimo zajedno, ono ble, ljudi preko neta, ono, dopisuju se, umjesto da izađu negdje u kafić, da sednu ili da prošetaju negdje, ono, zaista je tužno kako je to danas, ali, bože moj, u takvom smo svetu, pa, tako živimo. Ja mislim, evo, dragi muškarci, mali savjet, ako hoćete da se, ako zaista imate nekoga koga zaista cenite, koga zaista želite kraj sebe da imate, koga hoćete da osvojite, izdvojite se iz te mase, budite originalni. Znači, jednostavno, uradite nešto što neko može do sad to osobi nije uradio, potrudite se nešto da budete originalni, iznenadite tu osobu na neki način, ne morate da je kupujete poklon, imala sam i te situacije da mi neko na prvi sastanak kupio, ne znam, neki parfum, nešto da sam se krstila kao, brate, ono, mislim, ono, katastrofa, to je bez veze, ali nemojte da kupujete nekoga, to ne treba, znači ne možete niču ljubavi ne možete da kupite. Ako imate devojku koja vas na taj način pokuša da koristi, onda to nije ljubav, zaista, dakle onda od toga nema ništa i danas sutra kad se razbolite, ta više neće biti s vama. Tako da, gledajte da budete originalni, uradite nešto, raspitajte se o toj osobi, vidite šta voli, šta ne voli, uradite malo analizu te osobe, ne mislim, nemojte da je stalkujete, ono, ali uradite neku analizu nečega, onda da vidite, vidite na Facebooku šta je lajkovala, koje restorane, kafiće, gdje voli da ide, nađite, nemojte baš u taj kafić odvedite negdje gdje nije bila što je slično tome, ili uradite nešto, kupite omiljeno cveće, budite anonimni za početak, radite nešto, budite zaista originalni, da se vrtite njoj u glavi i prećete tako osvojiti nego da ono izađete na piće s njom jajmo kući, mislim, to od toga nema ništa. Mislim, nažalost, kod današnjih devojaka ne bih rekla da nema ništa, ali nažalost, omladina je danas otišla totalno u aut i ne znam gdje će. Mislim, danas kad pogledate zaista koliko se ljudi varaju, koliko je tu nerespekta prema toj osobi, dakle, to je katastrofa, to je zaista tužno. Mislim da se i crkva slaže s time da je najveće zlo danas, bukvalno to, da ljudi jednostavno više i ne žele ni djecu da rađaju, niti ništa, jer ne mogu više, mislim, realno kapiram i te ljude, ono, na neki način, jer ako nemaš adekvatnog partnera, ako vidiš da se svi varaju, da niko više nikog ne ceni, mislim, čemu stvarati porodicu koja će onda biti nesrećena na kraju krajeva, ne treba ni djecu praviti masovno, a sad ne možeš da je ishraniš, ne možeš da ih izvedeš na pravi put, i od toga nema ništa, dakle, bolje je ne stvarati još veću bedu ili jednostavno tugu stvarati ako vidiš da ne možeš da nađeš partnera koji je normalan za to. Naravno, neko ko hoće dete da ima po svaku cenu i to cenim, naravno. Ja jednostavno malo gledam drugačije na te stvari. Tako da, mislim da muškarci treba malo više da potrude, da treba da sačuvaju svakako veze, brak, da ne smije da dozvole da nakon par godina kad, recimo, žena ostvari, kad žena ostari, nakon što mu rodila troje djece i kad, ne znam, dobije bore, ne znam šta da je zameni za mlađu, kako bi njemu bilo da ona to uradi s njim i da ga zameni za nekog mlađeg muškarca, ne znam kako bi se on osjećao. Tako da ništa, razmislite o tome, napišite mi šta vi mislite o tome, baš me zanima, kako je vaš partner ili vaš dečko, ili ako imate dečka, vas osvojio, na koji način, kako ste se upoznali, to bi me baš zanimalo, to mi je baš interesantno, napišite mi to u komentare, ili napišite ako ste zaljubljeni u nekom, ako želite neki savjet ili nešto, to možete slobodno napišite, baš bi eto volila na tu temu da komuniciramo. Ništa, dragi moji, ja vas svakako pozdravljam, ljubim vas, ostavite neki like, naravno komentar i subscribeite kanal. Ćao!